Dobri prašinari, divni prašinari. Jao. Novac mora da je sakriven ovdje negde. Dosta mi je ovoga, dosta! Mofljo će da počisti grad. Ma nemoj. Dobro mu Fljuzu, gde je sef sa tvojim parama? Mofljo se mnogo uplašio. Ako postiš Mofljo, daće ti mnogo para. To je već bolje. Gde je? Mofljoz nije vlasnik Mofljoz lokala. Kapetan Paconja treba da razgovara sa pravim vlasnikom. Odvedi me njemu. Nije on. Odvedi me njoj. Nije ona. Odvedi me tom biću. Važi. Gore je u kancelariji. Krajnje je vreme da budeš iskren prema meni. Mofljoz je uvek iskren. Tako je već bolje. Niko ne sme da se kači sa Paconjom. Kapitane Paconje, vi ste sramota, napad, glodar i malo talenta. Tako. Kapetane Paconjo. Hvala, tetka Mufljoza. Nema na čemu. Ja se uvek staram u porodici, čak i ako su to glupi, mali, smutljivci koji ne govore pravilno. Stani pravo, što si iskrivio kao paragraf? Izgleda da je ovo početak jednog divnog prijateljstva. Pa. Danas učimo kako da vajemo. Voda, mešaj. A zatim počinjemo. Zatim ovo šica više brzo. Dodaj vodu, mešaj. Dodaj onda. Pokušat ćemo opet. Možda ćemo da pokušamo sa slikanjem. Gospodin Mufljuz će se vratiti posle ovoga. A sada se vraćamo gospodinu Mufljuzu. U današnjem programu Mofljoz će vas naučiti kako da obavite jednostavne poslove po kući. Pokušat ćemo ponovo. Još jednom. Nije važno. Bože, danas sam zakasnio, treba da otvorim radnju. Šta? Ko? Svih mi video kaseta, šta se ovdje dešava? Mufljuzator. Red Mufljuz. Crnobradi Mufljuz. Kaza Mufljuz. Mufljuz crtači. Učestvuju Kengur Mufljuz i Mufljuzec. Ne razumem, ko bi mogao da uradi ovakvu Mufljuz stvar? Možda je sabotaža iz drugog videokluba ili je možda neka nova Mufljuz ludost? Ko je tamo? Vreme je za totalno Mufljoz auto kako bih nestao odavde. Šta? Vraćaj se ovamo, ti Mufljuz čudovište! Ovo je novi film. Mufljozevo veliko bekstvo. Vraćaj se ovamo! Dobro. Uhvatit ću te, vraćaj se! Vreme je da taj žuti paco vidi svoga boga. Mufljoz se mnogo uplašio, Ašio. Ovo malo iznenađenje bi trebalo da uspori tog malog žutog monstruma. Dobro. Dvojica mogu da igraju ovu igru. Hej, Topane! Onaj čovjek te nazvao rožnom budalom!
Hvala, gospodine čudovište. Evo ti nagrada. A sada, gde je Mufljuz stao? A, da. Zbogom glodare, zdravo, čao, doviđenja. Ej! 1, 2. Šta? 1, 2. Mufljuz vežbe. 1, 2. Ne mogu da verujem. Sad je dosta. Moramo da oslobodimo ljude! Šta? Mufljuz od Arabije? Nema šanse. Šta? Nemoguće. Ne verujem. Ovaj grad je mali za nas dvojicu. Ovo je suviše. Mufljuz kao Cezar. Ne mogu da verujem. Zar ti, sine, klinju se? Poludeću, izludeću, otpašće mi kosa s glave, još malo i sasvim sam gotov. Ovo je video ludilo. Šta je ovde veselo, jer svi vole Mufljuz video? Šta je ovde veselo, jer svi vole Mufljuz video? Da! Ja sam zao, ja sam radikalan, ja sam totalno buntovan, da, totalno Mufljuz, ludo. Puštajte me odavde! Beži. Kakav Mufljuz, znači da se započne dan? Hej! Vidi ti to. Sigurno je zaboravio da isključi Slavina u kadi. Ili je neko zaboravio da premota kasetu, a? Koju je traku moja draga žena htjela? Vidi ove slatke likove. Ovo je pametna reklama. Sigurno imaju malu maskotu i koriste ga da promovišu svoju video kasetu. Da. Ovo je pravi otkačeni lik. Šta li će sljedeće smisliti? Ko bi gledao ovako otkačan crtač? Da vidimo. Moja draga ženica želi da gleda ljubavnu priču, ali ja želim ludu avanturu. Šta da izaberem? Hej, gospodinu Osobiću treba totalno Mufljuz video. Ispustio sam traku, baš sam trapav. Ovo je možda ona koju sam tražio. Sirano od Mufljuza. To je ljubavna priča, a i avanturistička. Mislim da će ti se ovo dopasti, draga. Draga, ovo će ti se sigurno dopasti. To je avanturistička priča, a u isto vrijeme i ljubavna. To zvuči savršeno. Znaš, ja imam nos za takve stvari. Sirano de Mufljuzak je ovde. Moja divna damo. Tvoje usne su kao bombona, oči kao drago kamenje, kosa kao špagete. Hej, a po lici mi žale dušu. Mufljuz neće da se igra sa vatrom. Ovaj film je baš drugačiji od knjige. Pretpostavljam da je to totalno Mufljuz video. Da, totalno Mufljuz, to sam ja. Robot je totalno otkačen. Pazi sad. Tako je, dobar robot. Malo na ovu stranu. Ne, robote, dosta, prestani, stani. Gospodin Mufljuz će se vratiti posle ovoga. A sada se vraćamo gospodinu Mufljuzu. Šta je to? Ne? Da li je ovde? Možda je ovde? Hej, evo je. Mufljuz će da sredi gumu. Guma je sredila Mufljuza.